Dobro jutro, Bilja. Veliki pozdrav tebi i našim gledaocima. Danas počinje obuka za rad na računaru za korisnike Centra za socijalni rad. Kako je osmišljena sama obuka i za koliko polaznika, u narednim minutima reći će nam Mira Zlatkov iz Job Info Centra. Dobrodošli u naš program. Dobro jutro vam i vašim gledaocima. Kao što sam već napomenula, recite nam kako je osmišljen program obuke i koliko polaznika imate. Ovako, ova obuka jeste deo velikog projekta Znanjem do posla koji već četvrtu godinu za redom sprovodimo ovde u Pirotu. I kako se jedan deo projekta u stvari bavi teže zapošljivim grupama, mi se trudimo da eto osmislimo i organizujemo neke aktivnosti koje će upravo biti korisne ovoj grupi mladih ljudi. Jedna od tih obuka, to jest aktivnosti, jeste obuka za rad na računaru ili osnovna informatička obuka koja ima za cilj da ovim mladima u stvari da neka znanja i veština koje sada poslodavci sve više traže na tržištu rada. I eto, želimo da oni kroz ovu obuku steknu ta znanja i veština i da imaju neki bolji položaj, da se bolje pozicioniraju na tržištu rada prilikom traženja posla. Koliko traje ova obuka i ko će raditi sa polaznicima? Obuku vodi profesor informatike Ivan Vasić. Mi smo do sada već organizovali dve obuke, dva kruga obuka. Nekih 15 polaznika je već prošlo kroz ovu obuku. Ovaj treći krug obuka će takođe uključiti nekih 15 mladih ljudi. Ovog puta smo se odlučili da to budu korisnici Centra za socijalni rad. Ovu obuku smo organizovali zajedno sa njima. Zaposleni Centra za socijalni rad su targetirali mlade koji bi možda imali koristi, koji bi želeli da prođu kroz ovakvu obuku koja bi njima značila u njihovom osamostaljivanju, tako da smo eto napravili jednu grupu koja će, obuka je predviđena da traje 15 sati, tako da će narednih mesec dana obuka trajati. To su zaista lepe informacije, ali to nije prva obuka koja se realizuje kroz sam projekat Znanjem do posla. To je samo zapravo još jedan projekat, odnosno još jedna obuka u nizu koja je namenjena mladima u Pirotu. Recite nam kakvo će znanje korisnici steći nakon ove obuke i gde će kasnije moći da primene to znanje? Pa kao što sam već rekla, u pitanju su osnovne informatičke obuke. Korisnici će sticati znanja koje se tiču obrade teksta, formatiranje nekih tabela, pravljanje multimedijalnih prezentacija, znači Word, Excel i PowerPoint, tako da će to njima biti značajno kako pri apliciranju za određene poslove, jer kao što sam već rekla, poslodavci traže ova znanja kada zapošljavaju radnike, tako i možda eventualno oni koji negde rade će moći da ova znanja koje steknu primene u obavljanju svojih postojećih poslova i budu bolje i uspešniji u tome. Kao što sam već napomenula, ovo nije jedina obuka koja će početi, odnosno imamo i obuke koje traju, dokle se stiglo sa obukom barmena. Pa tako je, na samom projektu Znanjem do posla mogu da kažem da su sve ove aktivnosti koje radimo u cilju povećanja zapošljivosti mladih nekako formirane i podeljene u tri grupe aktivnosti. Prva jeste te karijerno informisanje i savjetovanje mladih, to uglavnom sprovodimo sa učenicima završnih razreda osnovne i srednje škole. Druga grupa obuka jesu obuke koje pripremaju mlade za izlazak na tržište rada i za bolje pozicioniranje na istom, gde spada i ova obuka o kojoj smo sada pričali. I treća grupa jesu takozvane obuke na radnom mestu, o kojima smo već do sada dosta pričali. To su obuke kod poslodavaca za konkretna zanimanja za koje se mladi obučavaju i stiču radne iskustva u tim kompanijama. Do sada smo imali obuke za CNC operatere, za varivače, službenike obezbeđenja i sada je u toku obuka za barmene. Koliko traje obuka za barmene? Obuka za barmene traje 2 meseca, počela je oktobra meseca i krajem novembra bi trebalo da bude završena i ova obuka i to će biti, eto da kažem, poslednja obuka do kraja godine. Kao što sam je već napomenula, ovo je završetak četvorogodišnjeg projekta Znanjem do posla, ali zaista sam ovaj projekat dao jako dobre rezultate, tako da ćemo i u narednom periodu, nadamo se narednih 4 godine, nastaviti sa ovim aktivnostima. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama.
Poštovani gledaoci, kao što ste čuli, obuka za rad na računaru za korisnike socijalnog centra za rad počinje zapravo danas. Obuku će pohađati 15 polaznika i obuka će trajati mjesec dana. Studio.